Danas pravimo napitak protiv holesterola i visokog pritiska. On će vam u potpunosti regulisati masnoće u krvi i smanjit će oscilacije krvnog pritiska tokom dana. Priprema se ovaj zdravi sok od 4 sastojka i to za manje od 5 minuta. Dozira se 1 čaša ujutru, pola sata pre jela. To vam je poznati narodni lek za snižavanje holesterola, koji čuva srce, štiti krvne sudove, podiže imunitet i popravlja krvnu sliku. Slobodno mogu da ga piju i zdrave osobe. Ostanite sa nama do kraja videa jer tamo vas čeka taj čudesni recept. Pa da krenemo. Kako normalizovati visok krvni pritisak bez lekova? Kao prvo, promenite ishranu. Jedite više povrća, sezonskog voća i zdravih integralnih žitarica. U potpunosti izbacite šećere i prerađenu hranu. Najvažnije je da smanjite unos soli tokom dana. Pijte dovoljne količine tečnosti, a najviše obične vode. Prestanite sa pušenjem, jer ono najviše šteti krvnim sudovima. Svedite alkohol na minimum, jer i on podiže pritisak. Isto važi i za kafu. Dozvoljena je 1 šoljica domaće crne kafe na dan. Budite fizički aktivni. Svakodnevno šetajte u prirodi ili radite vežbe umerenog intenziteta 30 minuta dnevno. Pronađite zdrave načine za eliminisanje stresa, jer upravo je stres okidač za mnoge zdravstvene probleme. Kada na sve ove zdrave životne navike dodate i ovaj naš čudesni napitak, rezultati su još bolji, jer to vam je gutljaj zlata vredan, pravi eliksir zdravlja koji će vas oporaviti u kratkom roku. Iskustva korisnika su jako dobra i svi imaju samo reči hvale za ovaj zdravi napitak. Hajde da vidimo koji su nam to sastojci neophodni za njegovu izradu. Prvi sastojak je domaći sok od paradajza bez konzervansa. On je sam po sebi jako zdrav i lekovit. U prošlosti se često koristio kao narodni lek za snižavanje holesterola. U soku od paradajza nalazimo likopen, jako moćan antioksidans, koji će sprečiti suženje krvnih sudova, držat će vam pritisak pod kontrolom i zaštititi srce od infarkta. Ako pijete samo čašu soka od paradajza svaki dan, poboljšat ćete zdravlje u celosti. Kada ovom zdravom soku dodate beli luk i ostale zdrave sastojke, dejstvo mu se pojačava. Drugi sastojak u našem receptu je beli luk, čuveni narodni lek za holesterol i trigliceride. On opušta i proširuje krvne sudove, pa tako i reguliše krvni pritisak. I sve to zahvaljujući brojnim sumpornim jedinjenjima. Za njega se zna da smanjuje loš LDL holesterol i najčešće se za prirodno lečenje koristi čuvena mešavina beli luk i limun, ali podjednako dobre rezultate postiže i kombinacija luka sa sokom od paradajza. To vam je još jedno efikasno prirodno rešenje za čišćenje krvnih sudova. Treći sastojak je peršunov list. Pomoći će vam da brže i lakše izbacite višak vode iz tela. Smanjit će nadutost i sprečiti zadržavanje tečnosti u organizmu. Kod povišenog pritiska i visokih vrednosti holesterola najbolje se pokazala kombinacija peršuna sa belim lukom i sokom od paradajza. Četvrti sastojak je maslinovo ulje. Sigurno ste već čuli da maslinovo ulje čuva kardiovaskularni sistem. Ali ne svako maslinovo ulje, već samo ono dobijeno hladnim ceđenjem, takozvano ekstra devičansko maslinovo ulje visokog kvaliteta. Po preporuci nutricionista
Možete dnevno unositi i do 2 pune supene kašike ovog ulja, ali je jako važno da ne preterate sa količinom. Ulje maslina obiluje antioksidantima i uspešno obara loš LDL holesterol i pri tome ne smanjuje onaj dobri HDL holesterol. A sada sledi recept. Evo kako se pravi narodni napitak protiv holesterola i visokog pritiska. Biće vam potrebni ovi sastojci: 1 decilitar domaćeg soka od paradajza, 1 supena kašika iseckanog peršunovog lista, 1 kašičica belog luka u prahu, 1 supena kašika maslinovog ulja. Priprema napitka korak po korak. Operite par stabljika peršuna. Odvojite liske, dobro ih iseckajte i to što sitnije možete. Osim što će vam pomoći da izbacite višak vode iz tela, peršun se odlično pokazao i protiv povišenog holesterola. Ako ga redovno uzimate, sprečit ćete nagomilavanje masnoća u krvi, pa samim tim i brojne kardiovaskularne bolesti. Dovoljno je da naseckate ovu količinu listova. To vam je mera za današnji recept. 1 puna supena kašika. Sada izručite u čašu decilitar soka od paradajza. Dakle, ukupno pola šolje. Mi smo koristili naš domaći sok. A vama savjetujemo da izbjegavate onaj kupovni iz supermarketa. Čak i da nemate paradajz u flašama, vi možete da izmiksate jedan sveži paradajz u blenderu i onda upotrebite taj sok za recept. Nakon toga izručite punu kašiku iseckanog peršuna u napitak. Paradajz i peršun se jako dobro slažu i pravi su spas za krvne sudove. Sljedeće je da pridodate napitku 1 malu kašičicu belog luka u prahu. Neko dodaje čak i punu supenu kašiku, ali nama se ta mera pokazala prejako. I na samom kraju dodajte supenu kašiku maslinovog ulja. Uvek koristite što kvalitetnije, ekstra devičansko maslinovo ulje. Na kraju sve to dobro izmešajte i popijte odmah po pravljenju, i to ujutru na prazan stomak. Najbolje je da svako jutro pripremate novu turu napitka i to primenjujte 7 dana. Ako vas zanima kakva se ishrana preporučuje za povišene masnoće u krvi, pogledajte i naš sljedeći prilog. Klikom na ovu sliku pokrećete video sa puno dobrih savjeta i recepata. Živi bili i svako dobro!